ja bih volao da Kija izađe pre ili da ostane još. Ako ću uzeti nagradu, neko ostane do kraja. Dobro. Ulaziš u zadrugu. To ćeš moje produkcije pitaš. Produkciju ću morati da pitam. Mi smo danas postavili produkciji to pitanje. To ćete sutra isto pročitati u Srpskom telegrafu šta su oni rekli. Ali sudeći po ovom zagonetnom osmehu, rekla bih da, da će tu biti svašta nešto i da nije nemoguće da te vidimo iza vrata. E, koliko je Kija platila da joj budeš dečko? Šta ti da misliš, koja je moja cijena? Koliko je platila da bude s njom u vezi? Eto. Što ti misliš? Pa ja ne znam, bi bila subjektivna ako bi dala svoje mišljenje i onda moram da budem uzdržana. Andrija, trebno gleda 800 ljudi. Znači, možda biti iskren. Slabo je to. Preko 1000 onda tek možda priči. Jao, bre, i ovo je previše zaista. Ajde da čujem, hoćeš mi reći, da li je tvoja veza u stvari stvarna i da li te ona platila? Da li je ona platila? Da. Milionska cifra je u pitanju. Da li je to? Andrija, ja nisam znala da si ti na prodaju. Ja da juče sam mogla da se zakunem u život da ti nisi na prodaju. Sve.